Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese. To je pozdrav s kojim pozdravljamo jedni druge danas i sutra. I Hristovo vaskrsenje je temelj hrišćanstva i temelj naše hrišćanske vere. Pročitat ćemo dva teksta iz Novog Zaveta i novozavetni dokazi, novozavetni spisi su veoma bitni i veoma precizni i veoma istorijski tačni i daju nam temelj za našu hrišćansku veru. Ovaj tekst koji je napisao apostol Pavle je napisan svega 20 godina posle Hristovog vaskrsenja, što je veoma važna stvar i veoma kratak period, jer mnogi ljudi koji su ateisti danas, koji kažu nikad se nije desilo Hristovo vaskrsenje, kažu da je to mit, ali obično znamo da mit i legende nastaju 200-300 godina od događaja. Znači, ovaj tekst je napisao apostol Pavle 20 godina posle Hristovog vaskrsenja. Također hoću da naglasim, apostol Pavle ili Savle je bio akademik, profesor svoga vremena, koji je bio veoma pametan, veoma ugledan, imao je rimsko državljanstvo i veoma važna stvar jeste da je on bio protivnik hrišćanstva. Progonio je i hapsio je hrišćane, čak je i odobravao ubistvo prvog mučenika Svetog Stefana kada je on propovedao hrišćanstvo. Šta se desilo sa apostolom Pavlom? Šta se desilo sa tim progoniteljem hrišćanstva da posle 10 godina postane jedan od bitnih propovednika i ljudi koji propovedaju i brane hrišćanstvo. Od protivnika, progonitelja hrišćana do propovednika hrišćanstva koji je napisao skoro 2/3 Novog Zaveta. Šta se desilo? A najverovatnije mi znamo da je video vaskrslog Hrista. Šta se desilo sa akademikom toga vremena koji niko nije mogao da mu proda neki mit ili legendu da je postao hrišćanin. On je video vaskrslog Hrista i ovaj tekst se nalazi u 1. Korinćanima poslanici u 15. poglavlju, gde apostol Pavle 20 godina posle ovog događaja kaže sledeće, 1. Korinćanima 15 od 3. stiha. Kaže, ja sam vam pre svega predao što sam i primio, da je Hristos umro za naše grehe po pismima, da je sahranjen i da je vaskrsnut 3. dana po pismima, te se javi Petru, zatim 12, potom se odjednom javi više od 500 braće, od kojih većina živi danas, a neki umreše. Zatim se javi Jakovu, pa onda svima apostolima i posle njih javi se i meni kao nedonoščetu, kao najmanje među apostolima. Jer sam bio nedostojan da se nazovem apostolom zato što sam gonio crkvu Božju. Ovde šta kaže apostol Pavle? Kaže, ja sam vam preneo ono što sam primio. Znači, već usmena tradicija i glavna poruka evanđelja hrišćanstva je bila Hristovo vaskrsenje. Prvi hrišćani su govorili o vaskrsenju zato što su videli vaskrslog Hrista i zato što su slušali poruke od ljudi koji su videli vaskrslog Isusa Hrista. I on kaže, ovo što vam ja govorim nije nešto novo, ovo što vam ja govorim, to je već bila usmena tradicija koja se prenosila od crkve do crkve, od hrišćanina do hrišćanina. I on kaže ovde, govorim vam tome da je Isus Hristos umro po proročanstvima iz Starog Zaveta, i svi se istoričari slažu oko toga, i govori vam da je Isus Hristos vaskrso i njegov grob je prazan. Nisu mogli Rimljani da nađu prazno telo i desilo se čudo da mnogi apostoli su bili toliko promenjeni. Mi znamo da su oni bili uplašeni, jedan ga se odrekao, treći ga je prodao, mnogi su pobegli i tako dalje. Međutim, vidimo ovde da su posle toga oni neustrašivo propovedali hrišćanstvo i svi apostoli osim Jovana su umrli mučeničkom smrću. Znači, bili su spremni da stave glavu na panj i da stradaju zbog te poruke o vaskrslom Hristu. On ovde kaže da u jednom momentu su ga svi videli su, prvo se objavio Petru, pa se objavio Jakovu, 12 i na kraju jednom događaju bilo ih je 500 na jednom crkvenom skupu i svih 500 su videli vaskrslog Hrista, što ide u suprotnom, što odgovara na optužbe hrišćanstva halucinacija, znači nije moglo da se desu te halucinacije, što je bilo 500 ljudi i ovde on kaže, a mnogi od njih su još dan danas živi. Znači, drugim rečima, hoće
Pavle da kaže 20 godina posle Hristovog vaskrsenja, proverite, mnogi su živi, možete da ih nazovete telefonom, da odete kod njih, da im pošaljete mail i oni će potvrditi da je Isus Hristos živeo. Sad zamislite neko da kaže nikad nije živeo Josip Broz Tito ili Josip Broz Tito izmišljena ličnost. Svi možemo da pitamo naše roditelje, da proverimo koji su ga videli, koji su bili na nekim skupovima i tako dalje. Znači, ovaj događaj i ovaj spis je samo 20 godina posle Hristovog vaskrsenja. Znači, Hristovo vaskrsenje nije samo neka tradicija i običaj neke legende, to je istorijski događaj. Mnogi istoričari koji nisu bili hrišćani su pisali o tome, ali najveći prilog u hrišćanstvu jeste što ima puno dokumenata zapisanih i niko ne može da objasni, nijedan sociolog ne može da objasni šta se desilo to sa apostolima, da su bili spremni da daju svoje živote za poruku hrišćanstva. Blaise Pascal, poznati fizičar, kaže: verujem svedočanstvu ljudi čiji su grkljani ili vratovi prerezani zbog tog svedočanstva. Znači, oni su bili davali svoje živote za tu poruku o vaskrslom Hristu, znači videli su vaskrslog Isusa Hrista. Koja je poruka Hristovog vaskrsenja danas za nas? Zašto je to veoma važna stvar da razumemo? Kaže ovde apostol Petar, drugi apostol u prvoj svojoj poslanici, prvoj Petrovoj, u prvom poglavlju, u 3., 4. i 5. stihu, kaže ovako Sveto pismo: neka je blagosloven Bog i Gospoda Isusa našega Hrista, koji nas je po svojoj velikoj milosti vaskrslom Isusa Hrista iz mrtvih ponovo rodio za živu nadu, za nepropadljivo nasledstvo i neokaljano, koje nevene, koje je sačuvano na nebesima za nas. Znači, poruka vaskrsenja ima poruku za našu prošlost. Znači, Hristovo vaskrsenje potvrđuje validnost Hristove smrti na krstu. Znači, Hristova smrt na krstu nije samo neka obična smrt na krstu. Hristova smrt na krstu nam govori o tome da čoveku može da bude oprošteno, da Bog nas voli i da Bog želi da nam oprosti sve naše grehe iz prošlosti. Znači, Hristovo vaskrsenje daje pečat i daje poruku i daje ohrabrenje za našu prošlost. Naša prošlost, bez obzira kakva je, bez obzira šta smo učinili, ako se iskreno pokajemo i verujemo u Hrista koji je umro na krstu i vaskrsu iz mrtvih, naši gresi mogu da budu oprošteni. Mi nekad ne možemo sami sebi da oprostimo, mi mislimo da smo mnogo grešni, svaki čovek je grešan, svi imamo taj virus da povređujemo druge ljude. Radosna poruka i radosna vest vaskrsenja jeste da Bog može da nam oprosti naše grehe učinjene u prošlosti. To je prva poruka Hristovog vaskrsenja. Druga poruka Hristovog vaskrsenja jeste za našu sadašnjost. Kaže apostol Pavle: želim da upoznam Hrista i silu njegovog vaskrsenja. Kaže apostol Pavle u poslanici Rimljanima isto, da taj isti duh koji je vaskrso Hrista je sada u nama. Znači, kroz poruku vaskrsenja, kroz istinu vaskrsenja, mi možemo da iskusimo u sadašnjosti taj duh sveti, može da donese silu vaskrslog Hrista u naš život, da možemo da živimo pravi hrišćanski život, da možemo da oprostimo svojim neprijateljima, da možemo da činimo dobra dela, da možemo da živimo posvećeni hrišćanski život. Nekad je teško prolaziti kroz nedaće, nekad je teško prolaziti kroz različite probleme i izazove, ali sila Hristovog vaskrsenja, kroz sile Svetog Duha, daje nam snagu da možemo da živimo plodonosni, hrišćanski, ispunjeni život. I treća poruka koju ovde kaže apostol Petar: kroz vaskrsenje Isusa Hrista Bog nam daje novu nadu. On kaže ovde: zahvalni smo Bogu što kroz vaskrsenje Isusa Hrista Bog nas je nanovo rodio, dao nam je novu živu nadu. Znači, Bog kroz vaskrslog Hrista nam daje nadu za večni život. Ako je Bog vaskrso Isusa Hrista iz mrtvih, život večni postoji. Ako je Bog vaskrso Isusa Hrista, znači mi imamo nadu za večni život. Ovaj život nije jedini, ovde na zemlji postoji večni život. Ako verujemo u Isusa Hrista vaskrslog, bit ćemo večnost se sa njim i sa Bogom. Ako ne verujemo u vaskrslog Hrista, bit ćemo odvojeni od večnosti od Boga Oca i Boga Sina. Tako da to je veoma, veoma važna poruka. Poruka vaskrsta jeste da nas Bog voli, da ovaj život ima svrhu, ima svoju vrednost, da Isus Hristos je jedini put do Boga, njegov grob je prazan, svi ostali vođe drugih religija, njihovi grobovi su poznati, ali Hristov grob je prazan, zato što je Isus Hristos vaskrso. Naša prošlost može bude oproštena, Bog može da nam oprosti grehe, treba samo da se pokajemo, pokajte se, prihvatite poruku Hristovu na krstu, Isus je umro na krstu radi tvojih i mojih greha da nam bude oprošteno. Bog kroz Hristovo vaskrsenje nam daje
daje poruku za sadašnjost. Bože, daj mi silu Tvoga vaskrslog Hrista da mogu da okrenem drugi obraz, da krenem, da idem drugu milju, da praštam, da volim, da činim dobra dela dok sam ovde na zemlji. I poruka Hristova vaskrsenja nam daje živu nadu, nadu za večni život. Da dok hodamo i borimo se kroz ove svakodnevnice koje su pred nama ili s kojima se borimo svakoga dana, Hristova poruka vaskrsenja nam daje tu živu nadu za večni život. Znači, mi smo ljudi nade i imamo večnu nadu u Isusu Hristu. Tako da kad kažemo Hristos vaskrese, vaistinu vaskrese, naša prošlost može biti oproštena, naša sadašnjost može biti izmenjena i naša budućnost sa verom u vaskrslog Hrista je izvesna. Amin.